Gaga. Woo! Ovo puca. Termosica puca. Mm-hmm. Ajde. E, vidi ovo, gledaj dobro. Nema ga više. Kako brzo ide u piću. Oh, yeah. Te guri mile. Treba na kontener neki. Zablokirao senzor. Ne čita nije, više. Što je gotovo? Da. Nije evo. Nije gotovo je. Ne čita više. Čita i... Treba napuniti potrebno.